Zdravo svima i dobrodošli u novi video vlogmasa. Louis odbija da se pomeri, tako da ćete me gledati sve vreme, mene i njega zajedno, jer ovako sedi već 15 minuta i prosto nema nada da će se to promeniti. I budući da je dosta vas reklo da vam je puno značio video koji je se ticao nekih ponašanja koji unapređuju život i koji čine život lepšim i srećnim, poželjela sam da podelim sa vama nekoliko navika koje sam ja promenila i koje su na mene jako pozitivno uticale, ali i neke koje želim da promenim u narednom periodu, jer mislim da mi tu dosta prostora za unapređenje leži. I pomislila sam da će možda nekoga to od vas inspirisati, a budući da je danas bio poprilično dosadan dan, koji se sastojao od spavanja, odmora, malo rada, ručka, i onako jednog opuštanja, sada uskoro idem na rođendan, pomislila sam da je sad idealni trenutak da pričam malkice na tu temu. Neću dugo dužiti, prva navika koja mi je onako, rekla bih, dosta doprinela mnogim stvarima, pre svega verujem zdravlju, jeste da sam prestala da pijem kafu pre doručka i bilo čega i počela da je pijem nakon što se ujutru doteram, doručkujem, onda kao jedan deo, da kažem, jutarnjeg rituala dok se spremam, je došla kafa. Što se mene lično tiče i onoga što ja osjećam, definitivno se lepše osjećam kada pijem kafu nakon doručka, u smislu da nekako nemamo osjećaj težine kao kad popijete kafu, koji ni ne shvatate da ga imate ukoliko to radite godinama i već ste se navikli, ali kada prestanete to da radite i jednom popijete kafu pre doručka, vidite koliko vam to zapravo ne prija. Tako da, pored tog dobrog osjećaja i neospornog uticaja na zdravlje, kao što lekari često navode, definitivno mi je uticalo i to da mi ubrza jutarnji ritual spremanja i da nekako se ujutru budim i radosnija za taj doručak, jer kad ujutru popijete kafu, često vam se kasnije ni ne jede. Nekako odložite ceo taj moment doručka, a kada ustanete, popijete čašu vode sa limunom, doručkujete i onda pijete kafu, onda zaista nekako uživate više u svemu. Pored toga, kada je već vezano za kafu, jedna od stvari koje sam promenila i koje su mi onako jako se dobrim pokazale, jeste da sam izbacila šećer i mleko iz kafe. Što se tiče mleka i pijenja kafe pre doručka, to sam izbacila pre dosta godina, više se ni ne sjećam kad sam to tako radila, ali šećer sam izbacila pre 2 godine, a do tada sam pila 2 kašice šećera u kafi i mislila sam da je nemoguće voleti kafu bez šećera. Sad kad bi mi neko dao kafu sa šećerom, ne znam šta bi se desilo. Druga navika jeste jedna koju sam nedavno uvela, a to je da se ujutru prvo spremim, makar ono osnovno, a onda da doručkujem i pijem kafu, što je promenilo moj ritual tako da sam navikla sada da ustanem, umijem se, operem zube, očešljam kosu, vežem kosu, uradim ono minimalno što treba, pripremim lice za šminku, zatim spremim doručak, doručkujem i dok se šminkam, ja pijem kafu. Ranije je taj moj ritual izgledao tako da ako nemam fiksne obaveze, onda ustanem ujutru, naravno operem zube, umijem se, ali ne uradim kompletni ritual nege, nego to ostavim za kasnije, i onda sednem, doručkujem, pijem kafu, pogledam neku seriju, dok se ja okrenem, ja sam već blejala sat i nešto vremena, a nisam ni primetila i to mi odlaže celokupne obaveze za taj dan. Sada, bukvalno ustanem, uradim osnovne stvari, doručkujem, pijem kafu dok se šminkam, ni na čemu ne gubim, sve sam uradila, a budem spremna za duplo brže vremena. Čak nekada, ukoliko je situacija takva da zaista žurim, ustanem, odmah se našminkam, sredim i onda sednem na brzinu, doručkujem, popijem kafu ako ima vremena, ako nema vremena, ne pravim dramu oko toga, pijem je kada kasnije bude mogućnost da pijem zaista kao ritual. Treća stvar jeste da sam počela da radim stvari usputno i verujte mi, to mislim da je jedna od stvari koje su mi mnogo uticale na produktivnost i na to da zaista više stvari obavim u toku jednog dana. Ja sam ranije bila osoba koja mora da odvoji vreme za sve, što znači, ako treba se bavim kreativnim radom, to mora bude kreativna atmosfera, da je ovako, da je onako. Ako odgovaram na mailove, to mora da bude da ja tačno imam, sedim za stolom, uradim to ovako ili onako. Shvatila sam da kada imate jako puno, takođe, ako se čisti kuća, na primjer, to mora bude odvojen dan za čišćenje kuće, da to sve bude, znate, ono vreme kada vi spremate i tako dalje. Tada sam shvatila da kada ne radim stvari usputno, nego moram da planiram vreme za njih i kada
mislim da se moraju raditi samo na određeni način, da dosta toga gubim, budući da ne mogu uvek da napravim idealne uslove za stvari koje treba da radim i da ukoliko, na primer, dok čekam na sastanak u kafiću, odgovorim na 2-3 maila, vaša upita na Instagram DM-u ili ukoliko pre nego što se okupam, na brzinu operem kadu, pričat ćemo o svim tim temama, da mnogo više stvari uradim u toku dana i čak iako nije neka idealna forma ispoštovana, da ono što je suština posla, zbog čega to i radim, bude odrađeno i ja budem mnogo zadovoljnija samim tim i zaista se mnogo više i produktivnije urade stvari koje treba da uradite u toku dana. Tako da radite, rađenje stvari usputno za mene je bila jedna od stvari na koji dalje radim, ali jedna od stvari koja mi je dosta doprinjela kada je produktivnost u pitanju. Takođe, jedna od stvari koju sam uvela relativno nedavno, možda pre godinu i nešto dana, jeste da radim uveče sve. Ranije sam znala da onako kažem ja uveče me mrzim da operem kosu, hajde opraću je ujutru, pa nema veze dok pijem kafu, ja ću to osušiti i tako dalje. Neko funkcioniše tako, ja jesam jutarnji tip, ali sam shvatila da kada se ujutru probudim i cela mi je kuća sređena, ja sam okupana ili imam u glavi šta su mi obaveze na naredni dan, u smislu sam napisala planove i sve, da se osjećam mnogo produktivnije, poletnije od samog jutra i nekako dosta motivisanije, a mislim da je to čitava poenta svega, tako da za mene rađenje stvari uveče, ma koliko da sam umorna i da mi napor je potreban, čine da nekako počnem dan mnogo kvalitetnije i da u tom danu budem znatno, znatno srećnija. I peta stvar koju sam promenila i koja mi je zaista dosta promenila stvari, koje gledao moj današnji live, vidjet će na šta mislim, jeste da ne budem sama svoj majstor, niti za lice, niti za kosu, niti za bilo koju od stvari za koje nisam stručna i za koje ne mogu da uradim to sama, jer ja sam ranije znala da napravim potpuni haos i prokopam svoje lice jer izigravam kozmetičara, takođe da napravim kompletan problem sa bojom zato što izigravam sama frizera jer odem do Lilija ili DM-a, kupim neku farmu koja mi se dopada, pokvarim boju koju imam, onda Nemanja to mora da popravlja i tako dalje. Tako da, definitivno, stvar koja mi je pomogla jako jeste da ne budem sama svoj majstor, već da ne diram posebno ne lice i molim vas i apelujem na vas, ako imate problema sa kožom, nemojte dirati svoje lice. Jedna navika koju definitivno svi treba da imamo jeste, i pričala sam i u live-u, i u storiju, i u svim materijalima, zaista da imamo upornost mačke, jer to je neverovatna stvar kada mačke nešto žele da urade, poput toga kada Louis sada želi da se mazi, one na neki nežan, ali dovoljno uporan način, beskompromisno to stave do znanja i one odustaju. On sada stoji ovde punih 7,5 minuta, a stajao je 15 minuta pred snimanje videa ili 10 i zahteva da on bude blizu mene i da se mazi. Tako da, kad bismo imali upornost mačke za sve ono što želimo, da budemo dragi, fini i suptilni, ali opet da ne odustajemo, mislim da bismo mogli da postignemo šta god zamislimo. E sad, što se tiče nekih navika koje bih jako volela da promenim u narednom periodu, jer verujem da mi tu leži veliki prostor za unapređenje. Maco, a stvarno, veliki prostor za unapređenje, na prvom mestu je tu navika da stvari završavam odmah. Već sam pričala o tom usputnom završavanju, ali ja sam neko ko voli da stvari koje zahtevaju neki poseban angažman ili trud, da ipak odvoji vreme za njih i onda se meni često desi da na mail ne odgovorim po 2-3 dana, što je apsolutno nedopustivo i ranije nisam tako radila. Takođe da odlažem neke sitne stvari poput toga da završim neku dokumentaciju, da platim račune koje mi sada stoje za prethodni mesec i već su istekli svi iz roka i već sam u kašljenju za njih, jer odlažem, jer čekam neki idealan trenutak da uradim, tako da ono što u narednom periodu planiram svakako da unapredim jeste da svakog dana, kako se obaveze pojave, uradim sve što mogu momentalno, bez odlaganja, jer to odlaganje, čak i nekih sitnih stvari za koje vam treba 2 minuta, nekad pravi onaj osjećaj pritiska i da vam nešto prosto visi nad glavom i kvari vam sreću, a ne mora tako biti i zaista definitivno budete mnogo budete mnogo zadovoljniji postignutim kada radite stvari odmah kada se pojave. Druga stvar je da se pripremim unapred i postoje ljudi kojima se ja jako divim, koji znaju da unapred, na primjer u toku nekog meseca imaju rođendane, proslave, događaje i da je to potrebno
pripremiti unapred poklone, garderobu i ostalo, koji kada idu na put se pripakuju 3 dana unapred. Ja sam od onih osoba koje sve rade u minut do 12 ili čak kada je već 12 i definitivno mislim da je stvar koja je moj veliki prostor za unapređenje života, pre svega u smislu smanjenja stresa, upravo da krenem da radim stvari unapred i da negde mimo poslovnih aktivnosti koje uvek planiram unapred, imam i taj neki privatni pregled svega što je potrebno uraditi bar nekoliko dana pre i da uradim te stvari pre nego što dođe zadnji čas. Treća stvar je definitivno da vreme nalaženja sa nekim ili vreme početka neke aktivnosti nije vreme kad ja treba da krenem. I mislim da ukoliko ste od osoba koje kasne, treba da razmislite o tome da li možda u vašoj glavi vreme u kom se nalazite s nekim vi postavljate kao vreme koje je bitno i ne uzimate u obzir da vam je potrebno i da se spremite i da dođete do destinacije. Kod mene je konkretno to problem jer ja ako imam u 10 sastanak, ja razmišljam u 9:15, pa to tek treba u 10 i moj mozak kapira da u 10 treba da ustanem da se spremam. To naravno nije tako, tako da definitivno stvar na koju ću raditi u narednom periodu je ova, da vreme planiram po momentu kada treba da napustim kuću komplet spremna i da u odnosu na to i planiram svoje aktivnosti. Četvrta stvar koju bih voljela da promenim, ali ne toliko, samo možda da postane malo suptilnija, jeste da ne popravljam ljude. Ja sam osoba koju, ako imate za prijatelja, prosperitet i unapređenje su vam zagarantovani, ali frustracija i povremeno loš osjećaj su također vrlo česta opcija i voljela bih da to na neki način promenim, odnosno prilagodim, jer ja sam od onih ljudi koji ako vole nekoga, imaju želju da tom nekom daju sve i učine sve i pomognu na svaki način da njihov život učinim idealnim ili bar najbliže idealnim i volim samostalno da određujem šta je to što ljudima fali da bi im život bio mnogo zadovoljniji, kompletiraniji, ispunjeniji i neretko ću uticati na svoje prijatelje da nađu bolje poslove, da neke stvari u svom životu drugačije organizuju, da možda drugačije brinu o sebi, bla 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 bla, uglavnom umem da budem malo dosadna u tome, umem da budem poprilično uporna. Ko istraje u tome, kaže da bila si u pravu i stvarno je mnogo lepše kad je ovako, ali ne osjećaju se svi dobro u tom procesu i voljela bih da se malkice potrudim da na nekako prilagođeniji i subtilniji način utičem na ljude. Da više se potrudim da ih inspirišem na promenu, nego da ih nateram da tu promenu urade zato što sam ja uporna u celoj toj priči. I na kraju, jedna stvar koja mislim će meni dosta pomoći i ako ništa drugo onda sprečiti da se nekad osetim razočarano kad su ljudi u pitanju, jeste da ne izjednačavam svoje i tuđe ponašanje, odnosno da ne podrazumevam da ako ja stvari radim na određeni način i ukazujem ljudima poverenje i poštovanje na određeni način ili sam tako posvećena, da će to biti jednako i od strane tih ljudi i da ne polazim uvek od sebe, već da polazim od jedne objektivne slike koja kaže da stvari mogu da budu na najrazličitije načine. Ovo ne kažem zato što se često razočaram u ljude, jer srećom ne razočaram se često u ljude, često ljudi umeju da me iznenade, ali mislim da je mnogo dobro poći od toga da ljudi ne rade stvari na isti način kao vi, pa čak i ako je to neka obična stvar, tipa kažete nekom, uradi mi to i to. Prosto da znate da ti ljudi imaju svoj način rešavanja stvari i svoj način rada kada su te stvari u pitanju. Tako da, to je nekih 5 navika mojih koje sam promenila i koje su mi donele dobro, ali i nekih 5 navika koje bi voljela da promenim, pa da mi donesu još dodatno dobrih stvari. Tako da, ako ste se negde prepoznali, svakako podelite sa mnom koje su to vaše stvari koje biste vi voljeli da menjate i koje smatrate da dosta doprinose životu. A mi se vidimo u narednom videu sutra. Takođe, na neke komentare sam uspjela da odgovorim iz prethodnog videa, na neke od 2 između, od momenta kad nisam odgovarala nisam stigla, ali da znate da mnogo, mnogo cenim vašu podršku za ovaj vlogmas i da se sutra vidimo u jednom videu koji sam dugo obećavala, odnosno koji ste mi dugo tražili. Vidimo se, pozdrav!